Ćao svima, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i danas po vašem zahtevu radimo 3 luka sa jednom paletom video i pitala sam vas na Instagramu koje biste volili da to bude paleta za prvi put i bilo je nenormalno mnogo poruka, hvala vam puno, a najviše ste tražili Morphe Jaclyn Hill paletu. Iskreno začudila sam se, pošto stvarno ima previše boje u njoj, tako da stvarno nije teško, da kažem, kreirati različite make-up lookove. A s druge strane nije dostupna kod nas. Poručuje se online, možete je naći na Beauty Bay sajtu. Ako vas interesuje, ostavit ću vam link u opisu videa. Tamo sam je videla, ja sam je poručila direktno sa Morphe sajta preko devojke u Americi, tako da nije je tad bilo na Beauty Bayu, sada ima, tako da je mnogo lakše. I ostavit ću vam ovde, napisat ću vam cenu koliko zapravo košta, pošto ne mogu da... Tačnije, ne sjećam se koliko je na Beauty Bayu kad sam videla, tako da, eto. U pitanju su znači 3 različita luka sa ovom paletom. Jedan je onako skroz minimalistički, drugi je ovaj trenutno koji vidite na meni i treći je onako jedan dramatičan. Šta da vam kažem, ovde stvarno imate opciju nenormalno mnogo kombinacija da pravite, različitih lukova, različitih tehnika, različitih boja, stvarno je, mogućnosti su neograničene, bukvalno i beskonačne. Tako da, ja sam izabrala, da kažem, neka 2 nosiva make-up luka koja mislim da će vam se dopasti i koje ćete moći da koristite i na dnevnoj bazi i možda na nekoj večernjoj, zavisi od toga koliko šminke volite na dnevnom nivou. I jedan malo dramatičniji, malo više onako za make-up entuzijaste, ili kako se to već kaže, za nekog ko baš voli make-up i voli jaku šminku i voli da eksperimentiše sa bojama i sa oblicima i da to bude naglašeno, tako da ima za svakoga, čini mi se, po nešto. Ovde, znači, može još gomilu lukova da se odradi, ali kažem, eto, ja sam ta neka 3 izdvojila, išla sam onako kako mi zapravo, gde mi upadne četkica, tako sam se i šminkala. I s obzirom na to da je mnogo vas isto tražilo neku, da kažem, povoljniju drogerijsku, da kažem, varijantu, mislim da se ova Jaclyn Hill paleta sasvim lepo uklopila, pošto znate da su Morphe palete dosta povoljne. Standardne su, čini mi se, oko 22 do 28-9 dolara, tako nešto. Na Beauty Bayu, opet kažem, ne znam, ostavit ću vam link sa Morphe paletama ako želite da pogledate, da izaberete neku za vas, a opet kažem, Morphe, ova Jaclyn Hill paleta, napisala sam već cenu koliko košta, tako da smatram da je to za ovoliki broj senki, ovde dobijate 35, je li 35? Mnogima možda deluje da je to ipak skupo, ali kad pogledate koliko zapravo senki dobijate, više vam se isplati da kupite ovako neku veliku paletu. Jeste da u startu date malo više novca, ali zato vam imate bezbroj opcija i možete da koristite mnogo više senki. Još jednu stvar da napomenem, radila sam voice over zato što mislim da će biti mnogo brže i mnogo efikasnije jer ima dosta lukova i koraka koji treba da se pređu. Takođe, ten je isti u svakom make-up luku, nisam ga menjala zato što, opet kažem, nema potrebe, fokusiramo se samo na oči, ali pokazala sam vam opet i ten u prvom delu, tako da, eto, ako želite da vidite koje sam to lukove ja izabrala i kako sam iskoristila ovu paletu, vi onda nastavite da gledate. Počinjem prvo sa bazom i koristit ću Ingrid Makeup Base Smoothing and Illuminating zato što mi je koža malo suvlja, a koristit ću veoma mat puder koji se zove Ideal Matte i on je takođe iz brenda Ingrid i koristit ću 2 nijanse kako bih dobila svoju idealnu. U pitanju su 301 Buff i 303 Dark Natural. Korektor koji ću koristiti je Essence Camouflage Full Coverage Concealer u nijansi 05 Ivory. Malo je svetao, ali poslužit će za lep highlight ispod očiju i stavljam ga takođe malo na centar lica kako bih dobila taj brightening efekat i kako bih posvetlila sam centar lica, kako bi celo lice dobilo malo više dimenzije. Stavljam ga između obrva, malo na čelo, malo na nos i malkice na bradu. Sve ću to utapkati Sophie's Choice Beauty Blenderom koji obožavam. Stvarno mislim da smo odradili fenomenalan posao sa Beauty Blenderom, nije što je naš, ali oduševljena sam i zaljubljena i ne mogu bukvalno da odradim ni jedan make-up look bez njega. Sa njim ću izblendati korektor na svim mestima i usput malo džuskam pošto slušam muziku. U pitanju je Rihannin stari album Good Girl Gone Bad, tako da dugo nisam slušala tu muziku i malo sam se uživala. Žao mi je, nadam se da vam ne smeta.
Zatim ću koristiti Sephorin Beauty Amplifier puder u prahu za setovanje. Ovaj puder je odličan ukoliko ne koristite za neku flash fotografiju, znači ako ne planirate da se slikate, zato što ima taj beli flashback, nažalost, ali uživo izgleda fenomenalno, uopšte se ne primećuje na koži i popunjava i zagladi sve moguće pore na vašem licu, izgleda prelepo, ali izbegavajte fotografije, pogotovo blic fotografije, zato što ćete imati taj beli flashback. Ja sam kasnije prešla samo preko njega sa Rimmel Lasting Finish puderom u kamenu, u pitanju je nijansa 002 Soft Beige, čisto kako bih se rešila malo tog belog efekta i kako ne bih imala flashback i čisto da malo ubijem tu belinu. Zatim pauza, Frikomov šlag, obožavam, bukvalno mogla bih da živim na njemu. I sada ću dodati malo dimenzije i topline licu koristeći ovu Make Up Forever Jessie J paletu za konturisanje. Ovo je automatski već složena sa 3 nijanse, vi možete i sami da napravite vašu paletu. Ona sadrži highlighter, bronzer i rumenilo i koristit ću sve 3 nijanse, ali dosta blago, zato što želim da mi u prvom planu budu oči, a da mi lice bude onako dosta neutralno i dosta mirnije, kako bi oči naravno mogle da se istaknu. Zato nisam ni preterivala sa highlightom, iako je to verovatno vama čudno, pošto generalno volim dosta highlightera. Zatim prelazim na obrve i koristit ću Inglot AMC Eyebrow Gel, Brow Liner Gel tačnije. Ovo je nijansa broj 19 i odlično odgovara boji mojih obrva. Gel je jako lep, pogotovo kad se malkice osuši. U početku je malo više vodenkast i malo više proziran, ali čim malo bude suvlji, onda se mnogo lepše nanosi, bude dosta pigmentovaniji i meni je nekako lakši za rad. I takođe kao i za lice, obrve se trudim da popunim bukvalno što prirodnije, više nekako u tim potezima dlačica kako bi izgledale što prirodnije, jer opet kažem, ne želim da dobijem previše dramatične obrve, želim da mi akcenat bude na očima, pošto je to i tema ovog videa. Obavezan korak po meni je raščešljavanje samih obrva, a zatim prelazimo na primer za kapke i koristit ću moj omiljeni drogerijski primer, u pitanju je She Style Zone Eyeshadow Base. On je u boji i to mi se i najviše dopada kod njega, s tim što je boja malkice tamnija, tako da ukoliko ste veoma svetlog tena, mislim da će vam biti malo previše tamna za vaše kapke. Meni je na granici, bukvalno taman mi odgovara koliko treba, čak je trunčicu tamniji, voljela bih da je trunčicu svetliji, ali nema veze, fenomenalno radi posao, matira mi kapke, ne skuplja mi se senka, obožavam ga. Prelazimo sada na prvi luk koji je minimalistički cat eye. Možete koristiti koje god nijanse želite, ali evo ja sam vam pokazala neku, da kažem, moju verziju. I uzimam ovu najtamniju senku koju sam vam malo pre pokazala i iscrtavam eyeliner sa Sophie's Choice uglastom četkicom za obrve. Sa njom sam i popunjavala obrve, samo sam je malo očistila i sada je koristim za senku. Izvući ću prvo eyeliner i onda uzimam ovu malo svetliju crvenkastu blago nijansu i pencil brush četkicu, takođe iz Sophie's Choice seta, i morat ću ovako da držim trepavice jer mi uvek smetaju i ne vidim ništa šta radim kad je ovako blizu samog korena trepavica, tako da ovako moram da se snađem i polako blendam tu najtamniju. Zatim uzimam još malo svetliju nijansu iz palete i malo pufnastiju četkicu, takođe uglastu iz Sophie's Choice seta, i lagano blendam tu srednju nijansu koju sam nanela. Zatim uzimam čistu blending veliku pufnastu četkicu, opet Sophie's Choice, i blendam same prelaze kako bi se to sve lepo stopilo i kako bi izgledalo kao jedna velika lepa celina. I malo mi je falilo dimenzije dodatne na kapku uz same trepavice, izgubilo se naravno tokom blendanja, što je sasvim i normalno, tako da ću blago pojačati taj ugao.
Zatim uzimam prvu senku i nju nanosim u uglove očiju i ispod obrva kako bih dobila taj blagi sjajni efekat, onako kad se blago okrenete, čisto svetlo da udari i da dobijete još dodatnu dimenziju pošto je ceo luk mat. Zatim prelazimo na Vicon crni kreon. Nije baš najpostojaniji, ali je veoma crn, tako da ukoliko ne planirate da držite puno šminku na očima, mislim da će vam super poslužiti, ili prosto kao neka bazna olovka pa preko toga senku da tapkate, i stavljam samo u spoljašnju trećinu, želim da doprinesem tom mačkastom efektu. Zatim koristim Max Factor sjaj, ovo je Honey laker, u pitanju je nijansa Indulgent Coral i obožavam ove sjajeve, pogotovo nijansu koju ću koristiti za treći luk. Ova je malo više koralno rozikasta i mislim da se super uklopila uz ovu dnevnu neku varijantu, da deluje malo sveže. I ovo je završni luk, dodala sam i veštačke trepavice u spoljne uglove. A sada prelazimo na drugi luk koji je dosta šareniji i koji je već za neke malo devojke koje vole da eksperimentišu. Prvo nanosim jednu žućkastu prelaznu nijansu koja će mi poslužiti kao divna boja u koju ću stopiti kasnije ovu crvenkastu, i onda će miks tih boja napraviti tu naranđastu koju zapravo i želim, jer je ona najveći kontrast zelenoj koju ćemo stavljati na kapke. Zatim koristim ovu crvenkastu nijansu i nju nanosim u pregib sitnijom blending četkicom, više koncentrišem u sam pregib, ne širim je toliko kao obrvi kao u prethodnu žutu nijansu. Zatim se vraćam na prethodnu četkicu i sa malo prethodne nijanse i sve to blendam. Zatim uzimam tamniju crvenu nijansu i nju nanosim u spoljašnji V i lagano prevlačim ka pregibu kapka, i također ću nju staviti malo u unutrašnji deo kapka, čisto radi definicije i zbog kasnijeg blendanja ove tamnije zelene koja će također ići na unutrašnji ugao. Sve to naravno opet blendam, to je jedan jako bitan korak, i zatim prelazim na NYX Glitter Primer koji ću naneti na centar kapka i sa njim ću iscrtati, da kažem, malo oštriju liniju u samom centru pregiba, jer želim da dobijem tu definiciju koju imam na ovom drugom oku, kao što možete i da vidite, i tako ću postići i bolju pigmentaciju senki. Nije da im je bilo potrebno, ove nijanse zelene su sasvim lepo pigmentovane same po sebi, ali eto čisto radi malo nekog dodatnog intenziteta. Zatim uzimam ovu tirkiznu šimer nijansu i nju nanosim pljosnatom ravnom četkicom na centar kapka. Neću prekriti ceo ovaj glitter primer, već samo na centar, a na ostatak, kako bih stopila sa uglovima, nanosim ovu, da kažem, malo zagasitiju tamniju zelenu i nju nanosim bukvalno oko ove svetlije zelene. Sljedeća nijansa koju uzimam je najtamnija zelena iz palete, skoro je crna u paleti, ali zapravo je tamno šumsko-zelena nijansa, i nju nanosim s ovom pencil četkicom, olovka četkicom, u spoljašnji i unutrašnji ugao, ali to su sami uglovi, ne želim da prekrijem ovu prethodnu šimerastu zelenkastu nijansu. I onda prelazim na eyeliner, njega ću staviti samo uz sam kapak, u pitanju je Wet n Wild Mega Liner, crni. I onda nanosim onu istu Vicon olovku u celu vodenu donju liniju od unutrašnjeg do spoljašnjeg ugla zbog intenziteta i zbog tog nekog malog mračnijeg efekta. I zatim se vraćam na zelenu tamnu nijansu, istom četkicom pencil, blendam je u spoljašnju trećinu donjeg kapka, zatim nanosim onu crvenkastu najtamniju iz pregiba na centar kapka, a na samo unutrašnji ugao ću naneti najsvetliju tirkiznu nijansu, čisto da dobijemo malo više svetlosti i da malo otvorimo oko. Zatim nanosim najsvetliju nijansu iz palete koja je druga po redu, šimerasto šampanjac nijansa, i nju nanosim na sam unutrašnji ugao, a onda uzimam opet miks crvenkastih nijansi i blendam sve to što sam uradila na donjem kapku kako bi se to sve lepo spojilo i delovalo kao jedna velika lepa celina i kako bi delovalo dodatno smoky. Zatim uzimam šimerastu svetlu nijansu i nanosim je ispod obrve čisto radi malo highlighta.
Zatim nanosim Avon Mark Liquid Lip Lacquer mat u nijansi Whipped Latte i tako ću potpuniti ovaj drugi make-up look. Sada ćemo da pređemo na treći i u pitanju je, da kažem, jedan neutralni glam look koji možete koristiti i za dan i za večer u zavisnosti od toga šta vam više prija. Krećem od malo hladnije pregib nijanse, prelazne tačnije nijanse i dalje je ona topla, ali više vuče ka neutralnom podtonu i nanosim pufnastom četkicom u pregib kapka i onda prelazim na malo tamniju, takođe neutralniju prelaznu nijansu i sitnijom četkicom opet nanosim u pregib, ali više u spoljašnji deo kako bih dobila opet malo taj više mačkasti efekat jer mislim da to mom oku najviše leži. Onda se vraćam na prethodnu četkicu i sve to blendam. Zatim uzimam drugu po redu najtamniju nijansu iz palete, ona je hladnija brown nijansa koja ima malo ljubičastog sivkastog podtona i nanosim još sitnijom blending četkicom i onda je blendam, pa je opet nanosim, pa je blendam, pa je opet nanosim, pa je blendam i tako u nedogled, bukvalno dok ne dobijete željeni intenzitet i željeni blend. Sve to opet blendam, naravno korak koji morate posle svakog nanošenja senki da radite. Zatim uzimam ovu svetlo rozikastu shimmer nijansu, prelepa je, pogotovo kada malo nakvasite četkicu, ja je obično nakvasim vlažnom maramicom samo i zatim nanosim na centralni deo ovu, da kažem, hladniju taupe nijansu, ovo nije ni brown, nije ni sivo, nije ni ljubičasto, nego nešto između, prelepa nijansa, pogotovo ako ne volite previše tople, niti previše roze, niti previše ljubičaste nijanse. I nju nanosim na ovaj centar koji mi je ostao prazan. Zatim sve to blendam prethodnom četkicom i onda prelazimo na donji kapak. Što se donje kapka tiče, tu ćemo naneti prvo onu najtamniju nijansu u samu spoljašnju trećinu do polovinu, hajde tako da se izrazim, i onda sa ovim nijansama iz pregiba blendam sa olovka četkicom kako bih dobila blagi smoky efekat. Zatim prelazim na eyeliner četkicu i nanosim onu prvu najsvetliju shimmer nijansu u unutrašnji ugao oka i malo ispod obrve kako bih dobila dodatan highlight. Zatim uzimam opet Vicon crni kreon, ovo možete i da preskočite, ali ja volim na mom obliku oka i mislim da će zbog ovih plavih sočiva lepo da upotpuni ovaj make-up look i da doda definiciju, ali stavljam samo u spoljašnju polovinu jer ne želim da preovlada. Zatim opet nanosim eyeliner tečni Wet n Wild, ali samo uz sam kapak, ne izvlačim na mačkasto i dodajem neke prastare veštačke trepavice koje sam skratila samo na polovinu i dodajem ih kao prosto akcenat. I na usne nanosim omiljeni sjaj ikada Max Factor Honey Lacquer u nijansi Honey Nude. I ovo je fenomenalan sjaj, nije toliko dugotrajan, pojede se, ali stvarno nije lepljiv, prelepo izgleda i ukoliko ne jedete, stvarno je dugotrajan. I to upotpunjuje ovaj treći make-up look, nadam se da vam se i dopada. Ovo su svi make-up lookovi i kraj videa. Naravno, nadam se da su vam se dopali ovi lookovi koje sam ja izabrala, trudila sam se da bude za svakoga po nešto. Nadam se da ste uživali u ovako nekom malo drugačijem videu i pišite mi obavezno vaše utiske i vaše komentare, nadam se da ste uživali i da vam se dopao ovaj video. Ukoliko jeste, vi ga obavezno lajkujte, pretplatite se na moj YouTube kanal tako što ćete kliknuti na kružić na ekranu i možete pogledati neke od prethodnih videa i obavezno mi pišite koju narednu paletu želite da vidite takođe u komentarima. Hvala vam puno, ljubim vas i vidimo se u sledećem videu. Ćao!